Vlasnica cvećare Gold Decoration Katarina Bogosavljević osmislila je radionice za decu koje će se krajem novembra meseca organizovati u prodajnom prostoru cvećare i koje su namenjene deci starosti od 8 do 14 godina. Radionica je dečija kreativnost, umetnost poklanjanja i radionicu organizujemo, ovo je jedna u nizu, odnosno prva u nizu radionica i za sada ova prva radionica će biti za decu besplatna potpuno, namenjena je deci od 8 do 14 godina. Obavezno je prijavljivanje dece, pošto će svako dete imati po 15-20 minuta da mu posvetimo pažnju samo njemu i oni će sami, znači uz pomoć našeg stručnog tima, praviti neki cvetni aranžman. Biće to nešto malo onako sitno simbolično i to što naprave moći će da ponesu da poklone nekome. E sad, ono što je naša, da kažem, ideja u startu je da kod dece, samim tim i kod odraslih, probudimo to i da ih podstaknemo koliko je važno da poklanjaju šta god to bilo. Nije bitno šta je poklonjeno, da prosto probudimo to i da im stavimo do znanja koliko je važno da obraduju sebi dragu osobu. Da li je to majka njihova, sestra, drugarica, tetka, učiteljica, bilo ko. Kako bi oni, ne znam, za 10-15 dana se sjetili da mogu da napišu i porukicu jednu lepu, neku lepu reč koju mogu pokloniti osobi koju vole. To nam je neka ideja da ujedno i deca koja recimo nikada nisu imala dodira sa time, a većina dece nije imala dodira sa cvećem tog uzrasta, da prosto možda i otkriju neki svoj novi talenat. Malo da kažem da slome ruke, jer je potrebno tu onako i zavezati i skratiti nešto i ostalo. Ja verujem da će roditelji prepoznati ovo kao neku dobru, da kažem, i priliku decu da se i druže, da se zabave ovde sa nama i ujedno da nauče dosta toga. I opet napominjem, znači jako je važno da se prijave kako bismo rekli tačno vreme od prilike da uklopimo kad njima odgovara, da li je to prvi ili drugi dan, kako bismo imali prostora da se stvarno jednim detetom pozabavimo. Ono što mi je još jako važno da napomenem, pošto deca nekako najveću slobodu imaju kada su sami, nekada roditelji mogu da im stvore onako prosto možda pritisak ili bilo šta samim svojim prisustvom. Roditelji treba da dovedu svoje dete, mogu da sačekaju ispred ili da prošetaju 15-20 minuta dok se mi pozabavimo decom. Ja verujem stvarno da će odziv biti veliki, do sada je se dosta dece prijavilo. Radionice će biti održane 28. i 29. novembra u ponedeljak i utorak u rasponu od 11 do 17 časova. Radionica će biti održana ovde u cvećari, imat ćemo namešteno 100 namenski za to i nas dve, tri ćemo sa njima raditi. Naša ideja i naša želja je da prosto ženu predstavimo kao izvor lepote, podrške i nežnosti. Prosto da svi malo više obrate pažnju na žene i da im udele lepu reč, nekad neki sitni poklon, porukicu neku, to je besplatno potpuno. Tako da verujem da kroz neko vreme će i muškarci koji dolaze ovde i ujedno i žene koje, ne znam, poklanjaju prijateljici, sestri, majici i ostalo, prosto imati tu svest kada poklone nešto, šta god to bilo, bilo šta da kupe na nekom drugom mestu, naprave sami, da imaju tu svest o tome da daju jednom divnom biću da poklanjaju nešto lepo. Za radionice deca u cvetnoj čaroliji zainteresovane su i pojedine osnovne škole.